Реально, all me. All you. Я стартовал, кул, стой. А что играешь ты? Ты певичнее газа додишь на лейн. Я се извинявам. По рукама покушавам да составим дешавање от сваки вечер и далје. А ви сте кренули пеглу, а? Суари, Никола паметан лик. Шалим се, Никола е глупко курац. Тај смех, ккк, трик. Је бра, кој уклюшио колор, блен мој, јао, јебем ти мајку, кржен да ти јебем. Ломао, колор бленд, би лайк. Најгоре лик није колор бленд, он воли жути хелд. E da, ja ću da umrem od sve. Meni je drago što ti... A, ništa. Da me to pogodilo, pa ja ne znam. Mislim ti ne znaš. Kako? Jer moguće je stava tačno. Što volim što će ti huka sada? Pa ne može da me huka ako ja uradim... Aha, meću dubije muze iz... Nisu to rekao, ja sam uz Dark Harvesta. Deliberate. Jes, Dark Harvest. Te na kraju hukao? Jovan, I shoot. You have no right stock, yes? Dark Harvest. Nije, molim. Nani? Ovde. Aha. Ti božeš da tenka što je prvi. O ne. O ne, maa. Zašto mi je gađao tamo gdje? Ne. Ti si... O, boli. A volim ja da tankam ovaj jedan. Wuuu! Ja to zovem Quickity Cool. Flash Ghost Flash. Jovane, nemoj feeder. Sviđa mi se, Ivano. Što mislim da se mrtav? Se ima mrtav? Ne, šta ti je? Pa si tenko šest poručak. Što je to pomeriti se malo u desnu ili u levo da džukaš? Hook, aaa. I don't think I will. Kako igrati protiv Sene kad ona baca non stop ono nje? Što prolazi kroz sve moguće. Viš, ne bi trebalo da baci to. Svaki sekund, ali... E, Pević. Ja. Prođi mi kroz... Okej. Evo... Blitz nema flash, ako ti je lakše. Što čovjek promašio flash na meni? Nad mom. Malkić sam se sada prepao. Dobra, ja još nisam uzao E kao ability, ali... Ah,
Što se toliko tanki na botu? Au. Au, on ima cijel dan. Ja on nisam ni vidio da ide. Rip, Pejević. Što se dešava sa svema? Ubijate, eto što se dešava. Fideš ponovo. Mimimimim. Ovi gubi na bot. On igra Master Yia. On igra Master Yia i gubi. I don't go bot. I ode na bot. That doesn't add up, on nema ni level 6. Ti imam... Pević nema na level 5. Ja nema level 2 jebo. Gdje mislite damage? A, pa to je taj... Šta smo im damage-om u njemu? O, oni da... E, ja sam i na mrtav, just. Ajde, džukaj, Pević, o, Pević! Ajde, Pević, Pević, ajde! Pević! On je jedan level 5 i dalje odjebi od mene. Pević, što nisi gubio? Evo ga. Čekaj, taj Fegate je stajao svo vreme i promašio je hook. Ako nisi provalio. Joj, majmo nego. Sviđa mi se te damage. Bam. Šta je, misliš da se plašim tebe? Što si ja? Ajde. Bura, to je malo... Ti si ga promašio sa ultijem, da? Ne, ja vam volim da tankuje taj senor. Vrati mu se, ti ga healaš. Ej, koliko si glup. Sami si glupi, Jovan. Ja sam dobio šat. Evo ono... Top 10 stupid niggas, number 1, Jovan. Realno. Da. Znači, neko ne bot samo, a niko. Evo idem ja. Master, šta radiš na QS? Završili smo se bo. Ja ne mogu da ubijem Debra Grompa, šta daš? Šta smo im damage imali? Level 5 si. A, 7. Ok, hvala. Šta smo im damage? Damage. Njega, Jovane. Hvala. Neko ne je pitao. Ujebo ti, ja nju onče. Da, on ima 2 HP u kutinu. Kako je Jovan? Šta? Jovan. Ime istine. Master neće se... Aha! Šta je to minion? How about you? Fjora ne gotili sve da mi. Ma. Jebote, ja mišlju njihova bili. Are you dead, yes? Nemam flash, ja klikim sve svoje. Aj jebote, to ima flash. A ja mogu flashen dok bacam double V. Well, that's kind of cringe. Jovene, šta? Wow! Wow, kakav ability! On je ispred mene bacio taj ult. Aj, Jovene, za noge. Jovene, promašio si ga. Jovene, umrećeš. Ništa niste vidjeli.
Kako ćete se da sačekaju? Gdje će vam sačekati? Trudno ti miš da mene smije da sačekaju. I te level 7 spam. Šta radi vjerojatno? Što volim. Ja, što ste gledali, mamu, jebem? Obožavam da pogledamo taj sekundi. Čekaj, Zoe može da pokupi moj predator. Zoe može sve da pokupi. Sedi Jovana. Sedi Jovana. Pingujte mastera. Neću. Hoćeš da mi kažeš? Tiny baby. Bože, pomozi mi. Dajmo, Jovane, drži ga! Jo, pa da odbaci ga. E, ono kao bot, master? Report master. Realno. Teabra, šta je sa Zoji? Gledamo kako Zoji može biti. Neće, neće, ne može, nema ona dobro da ima. Nema šta ti. Jovana, džom. Čekaj. Idemo, Jovana. Jovana, ti si odvrtan. Aj se rekao, idem. Ne očekaj. Ja, opas. Aaaa, ja sam se ubio. Ne, ne možete to hvati. Retard. Ti si ubio. Tu si bio pravo. Sad idio vamo. Aj, Blitz malo psihopata, a? Kako da bi si oporu? Nikola opet flexio sad. Uši ti nabijem u glavu. Neću ti dođe za 18. A ima na Munda. Ja sam već došao na Munda. I otišao sam do kraja. Meee, džuk. Meee. Bam. Ne sviđa mi se ovo. Bure je rekao tenkat ću se otvoret. Kakav džubat? Sad lako dođeš ovde. Pazi na seni 0-5. Kaka sena? Aha, da. Kako master? Master je prošao pored 7 čempiona i rekao idem na Velkoza sa barijerom. Da, realno, što ti si kriv? Report Hekarim. Idemo. Poješ mi govno. Može Zoe da ne dila takav damage, za auto tek, alo! Jovane, ti ne radiš. Pa ne radi, još sam ljudi postoje. Jer master je target? Jovane, nije smješno. Mudo na to... Ne sviđa mi se oni malo.
on će završi. Nikola Fido 1-7. Vidiš, to ja nisam provalio. Dobar damage, Jovane, gdje ti je, zašto ti nisi uzo kill, Jovane, ne čujem te, laguješ. Lag? Lags? Prula. Lag sharp SS. Dobre minjene. Far score ide. Nije fair. Pa nije fair, loš je. Laguš? E, dobar za Baron. Dobar ti Baron. Dobar. Rekt? Upitnik, upitnik? Nije me dohatio. Ajde u pičku bre materinu. Mene svi vam čakuju. Realno reported. A može. Baš i ne može, ali ne. Ovo. Ovo. Nafida sam najvećim čempionom u URF. Nisam nafido! Samo nisam dao killove. Evo će, gdje nam je ostatak tima? Jer su Tripuć mora sam da dete sada. Ma, jedan je jedan na Zoe, ajde te vidim, ajde. Catch the jukes. Ništa, bura. Ajde, dođi jedan na jedan na jedan. Ništa. Jovane, ti ne delaš damage nešto. Ti nećeš da ubiješ, ti nećeš. No kill. Jovane, uništavaju nam bazu. Fiora neće da pro... Eda pa da imamo Fioru protiv Mundo. Crazy. Ajde, neko da mi pomogne na... Sena. Imamo veći problem. To je top, ja već stižem. Sena je cancel. Znači dolazi u fight. Da li tamo neko vidio ovo? Da li si ti vidio ovo? Gde je nestala... Šta se radi? Mene nešto zanima, kako Rusija ne pobedila treći svjetski rat. Ovo je njima treći svjetski rat. Sad će četvrti kako ja vidim, a? Ma da. Je, što oni imaju svakog mogućeg level 7? Gde su naši level 7? Treći svjetski rat. Rekao sam im doviđenja. Nije nam opušten, nije nam otvoren mjesto uopšte. A što sam radio? Čak sam ubio dvoje. 4, 7 plus 1. Nikola, umro si najviše put u game od jebi. Olav. Šta hoćeš ti? Tibers. Koji je konačan movement speed item? Rabadan. Nemaš, stvarno nemaš ono za... Jebem ti sve za AP, nas kako se zove item. Molim. Da. Evo, mi imamo je sad, to je ono što nam možda bi game. Šta si rekao? Molim te, nemoj. Vašto još. Ubiće je njega. Ajde vidimo moje prezine. Vidiš, oni misle kao baza otvorena, zaboravilo sam na tripku biće. Da, ostavite Gina samo da defa. Realno. Ok, imamo wave top push, yes. Oni nisu spremni za ovo.
E, ja imam 4 Infinity-a. Ja ne znam što radim sa itemima. Što ja? A little bit of Monica. E, čekaj, reloadem. E, ja mu dilam sa damage, upravo sam ga ubio. Jovane. Ubio ovo. One. Si ti vidio iteme tvoje? Mladiću. Ja ne znam što ja njoj ne dilam damage. Su glupi, ali mi ih vidimo. Vidiš, Fiora nešto radi, barem. I ne brinite, ja imam bull. Ja ću uzeti. Možda mu ne dilam damage. O ne! Ubili ti je. Može ga koristiš kad oćiš. O, koliko sam ovo preživeo dobro. Ja imam tek speed 2. Aha. O, tu, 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 GG. Imam da ručim sada tako. Čeda je moju finalnu brzinu. La ultima de rapido. Bilo je 1600. Puta manj. Dok li ti vi igrate?